U okviru probnog završnog ispita, učenici 8. razreda danas su polagali test iz matematike. U osnovnoj školi 23. oktobar u Golubincima test iz matematike polagalo je svih 40 učenika 8. razreda koji su za rešavanje isključivo nepoznatih zadataka imali 2 sata. Tako smo organizovali da to bude u 3 učionice, po 2 dežurna nastavnika. Insistira se na tome, insistiralo se i to se sprovelo, da nema nikakvog prepisivanja, da zaista učenici uvide koliko znaju, gde ima nedostataka i još uvek ima vremena da zajedno sa svojim nastavnicima porade na tim greškama koje postoje ili tom neznanju trenutnom, da na pravom završnom ispitu koje će biti 16. 17. juna, da pokažu bolji rezultat u odnosu na ovo. I smatram da je veoma bitno što uopšte postoji probni i da ima vremena da se uradi i još poprave neke stvari kako bi bili bolji rezultati na pravom završnom ispitu. Mali maturanti kažu da zadaci iz matematike nisu bili teški. Veoma sam zadovoljna kako sam uradila, pripremala sam se dosta, išla sam na časove iz matematike, i nadam se da će biti ovo sve u redu. Test je bio prilagođen zadacima koje smo imali u zbirkama i bio je sasvim ono, kako ja kažem, lak. Da li si sve zadatke uradio? Jesam, uradio sam, 2 sam i samo ostala koja su bila jako teška, 18 zadatka sam uradio. Šta je bilo najteže? Geometrija, izračunavanje površine jedne figure. Pored toga što sam se pripremala u školi sa razredom i nastavnicom, pripremala sam se i kod kuće. Iskreno nisam zadovoljna kako sam uradila, bili su praktično laki zadaci, ali izgleda da nisam dovoljno vežbala, pa nisam uradila par zadataka. Test nije bio mnogo težak, srednje težine. Koliko si zadataka uradio? 16 cijelih, da. Koliko misliš da je od tih 16 tačno? Pa više od polovine sigurno. Bilo je 20 zadataka, uradila sam nekih desetak. Uglavnom je bila geometrija i da se izračuna površina i zapremina. Bilo je zadataka i sa zaokruživanjem. Učenici 8. razreda sutra će polagati test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, i kombinovani test sa pitanjima iz 5 predmeta – biologije, geografije, istorije, fizike i hemije.